Tog 7. maja 1999. godine kasetnim bombama zasut je centar Niša. Šumatovačka ulica, Tvrđavska pijaca, autobuska stanica kao i deo Niškog kliničkog centra. Među onima koji su se zatekli u centru grada i 23 godine kasnije živa su sećanja. Kad smo došli do Šumatovačke ulice, videli smo da je tu prašina, da vrišti narod, trči, beži preko mosta i stali smo u visini Šumatovačke ulice i tu su tri, jedna žena i dva čoveka su bili povređeni, ranjeni. Naredio sam vojnicima da ih unesem u Pinzgauer, uneli smo ga u Pinzgauer, smo ih u Pinzgauer i odvezli u gradsku bolnicu. Eto, toga se sećam jako snažno. Bio sam siguran da neće da se desi bombardovanje po civilnim ciljevima. Međutim, video sam da tu nema pravila i da su stvari bombe padale po pijaci i po gusto naseljenim delovima grada. Bio je metež veliki, jauk, pačevi. Kad sam došao po zgradama kasnije oko podne, bilo je mnogo bušotina od tih gelera i bilo je mnogo žrtava. Hitna pomoć je dejstvovala. Žrtve su uklanjene, a bilo i ranjeni. Najviše Nišlija stradalo je u Šumatovačkoj ulici, među njima i mlada žena u poodmakloj trudnoći. Počast su im danas odali i vence položili predstavnici Vlade Republike Srbije, grada i gradskih opština, vojske i policije, boračkih udruženja, kao i porodice i potomci stradalih. Ne smemo da zaboravimo, možemo da oprostimo. 16 nevinih žrtava je na današnji dan stradalo u gradu Nišu od kasetnih bombi. Na desetine njih je ranjeno i sa trajnim ožiljcima koje su ostavile posledice NATO bombardovanja. Poruka je ne zaboravimo, možemo da oprostimo, ali da prenosimo generacijama koje dolaze posle nas da ovako nešto više nikada ne sme da se ponovi, ne samo u našem gradu, nego uopšte u našoj državi. Meni je posebno zadovoljstvo što je danas na ovom mestu bilo toliko dece, jer samo deca su oni koji će preneti tu tradiciju i nastaviti negovanje i poštovanje. Takođe mi je drago što je ovde veliki broj boraca bio i porodica poginulih. Kao što reče zamenica gradonačelnice, treba da oprostimo, treba da sarađujemo sa svima, ali ne smemo da zaboravimo one naše žrtve. Tokom NATO agresije na Niš bačeno je 16 kontejnera sa 3000 kasetnih bombi.